Nedavnim puštanjem Wi-Fi mreže iz trgovačke zone Knez Miloševe ulice pokriveno je uže gradsko jezgro. Ogromnom broju stanovnika Valjeva omogućen je pristup internetu, pa je broj korisnika za samo nekoliko dana dosegao pozamašnu cifru. Vest o slobodnoj mreži obradovala građane ovog kvarta, koji sada u svakom trenutku jednim klikom mogu biti deo virtuelnog sveta. Imamo neku magičnu cifru od 1000. 1000 stalnih korisnika iz jednog prostog razloga što jednostavno svi više sve plaćamo i sve skupo. Vi ako pogledate da jedna običan internet u kući preko nekog operatera košta 1000 dinara mesečno, na godišnjem nivou to je porodično 18.000. Znate, ja kažem, mi smo sad zauzeli neki stav da taj centar grada proširimo prema Kolubari, naselju Kolubari 2, da bacimo malo prema Petom Puku, malo više prema Vržljanima i da zaokružimo da imamo konstantno 1000. Sad da navarira taj broj, znači ja sam vam pokazivao malo pre, videli ste koliko ljudi ima korisnika i varira, znači, ali tu je negde oko 720-750, naravno što nije malo, to tih 700 je milion 50 hiljada na mesečnom nivou, i podnošite sa 12, to je 12,5 miliona, znači 12,5 miliona je ušteđeno negde novca gde će se potrošiti negde na neke druge stvari i gde mislim da ima svoju funkciju, a da ne govorimo o značaju, znači, koji nam govori za video nazvu, znači, ceo taj sistem, Wi-Fi operativni sistem ide preko našeg, znači, te internet mreže koju smo mi sad proširili, pojačali za Wi-Fi, za tu slobodnu, za besplatan internet, tako da stvarno nam mnogo znači. Znači, internet i ceo sistem taj koji smo, u bazu koju smo napravili, sada je samo dopunjujemo, pojačavamo i održavamo, znači, da nekog nivoa koji će biti, eto. Pored jakog protoka u proteklom periodu, dolazilo je do zagušenja mreže. Korisnicima je data puna sloboda, pa su mnogi od njih ovaj benefit iskoristili za kolektivno igranje igrica, usled čega se mreža maksimalno crpi. A dešava se kada igraju deca, recimo igrice, igraju te zahtevne, jako zahtevne igrice, i onda imali smo tu neke 15-20 IP adresa koji su zajedno, znači, crpili našu mrežu, i onda smo imali, nismo imali mali rat, ali eto tako, morali smo malo da obaramo mrežu s vremena na vreme, jako često da je obaramo, da bi oni malo izgubili volju. Da bi izgubili volju, znate kako deca su aktivni, znači sad je tu akcija i mi ih prekinemo u pola te akcije, znači njih 15-ak, pa onda ponovo i posle izvesnog vremena, sad se više koji vi ste i videli, pokazao sam vama, znači naravno nije baš za meni, kako ljudi registruju svoje IP adrese, znači ima tu i smešnih naziva i ostalo. Tako da je u principu dobro. Generalno na signal se niko ne žali? Pa kažem, žali se ponekad, znači, žali se ponekad, znači, ima individualni pritužbi, znači, ima, ali kažem vam, nekako se pogodi da, ja dođem tako, par ljudi me pita, zašto ne radi, teško se kačim, ja dođem i onda vidim šta se dešava, onda vidim, tu je masa momaka koji su, znači, to vidite, koji su to protoci, koji ste videli ste malo pre, mi download imamo 10, upload 8, 9, znači, to je fenomenalna protok za internet mrežu, znači za Wi-Fi mrežu, ali jednostavno kad oni uđu, pretpostavljam da možda da skidaju neke filmove, neko tamo i ostalo, ali u principu smo se, šta je poenta? Poenta je da ne želimo da ograničimo mrežu po korisniku. To nije problem, znači da se ograniči po jednom korisniku, ali mislimo da je ovako za sada možda funkcioniše dobro, jer ipak možete pogledati Face stranicu, možete nešto sa YouTube-a, možete da vidite, tako da to funkcioniše lepo. Mrežna pokrivenost u mnogome je olakšala građanima samom činjenicom da im je novac koji bi individualno dali za internet ušteđen na ovakav način. Iz Bit zone apeluju na mlade takozvane gejmere da svoje aktivnosti preko neta bar smanje da bi protok do svih korisnika bio normalizovan.